Skupština grada Zrenjanina prihvatila je novi cenovnik za pijaću vodu koji je predložilo javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, po kojem će umesto dosadašnjih 29,36 dinara koštati 129 dinara za kubni metar bez poreza. Povećanje cene je usledilo nakon što je u maju pušten u rad pogon za prečišćavanje vode, čime je rešen problem vodosnabdevanja u tom gradu. Čista voda u Slavinama znači i novu cenu. Prvi račun po novom cenovniku građani će platiti u februaru. Za mene će biti problem, imam malu penziju. Biće 3000 i nešto sigurno za 8 kubika. Jer to je i otpadna i ova voda. Pa najskuplja čini mi se da je u Srbiji. U Vodovodu to ne poriču, ali podsjećaju da se cena nije menjala 10 godina. U međuvremenu su porasli troškovi održavanja bunara, mreže, a sada se voda i prečišćava. Mi prečišćenu vodu moramo da platimo i na prečišćavanje vode ide najveći deo povećanja cena vode. Inače, cena od 129 dinara koliko će plaćati građani, u stvari za 1000 litara vode je otprilike jednaka ceni jednog balona vode u prodavnici. Na sednici Skupštine grada povodom ove teme bilo je burno. Opozicija je zahtevala da se skine sa dnevnog reda i održi javna rasprava. Vlast navodi da je u vreme zabrane upotrebe vode za piće sve bilo suprotno kada je o ceni reč. Cena tehničke vode u Zrenjaninu u poslednjih 2 decenije bila duplo nego jeftinija u odnosu na cenu u drugim jedinicama lokalne samouprave. Problem vodosnabdevanja Zrenjanin je rešio javno-privatnim partnerstvom. Kompanija Metito je uložila 19 miliona evra u prečistač za vodu. Mi koliko znamo, ovo je prvi put da je ovakva tehnologija primenjena u Srbiji. To je modifikovana tehnologija koju mi primenjujemo za prečišćavanje vode iz mora u jednim specifičnim okolnostima i mi za sada procenjujemo rad kao veoma stabilan i robustan. U zadnjih 6 meseci nismo imali nikakva iskakanja i sistem se veoma dobro pokazao. Stručni, multidisciplinarni tim je protekle 3 godine sarađivao sa Metitom da bi se došlo do rešenja. Ova panonska voda je vrlo kompleksna za prečišćavanje i da se dobije voda za piće. Što se tiče ovog recepta, on bi mogao da se primeni ovde u ovom delu Banata za rešavanje problema i na drugim mestima gde to postoji. Nakon što je sanitarna inspekcija odobrila korišćenje vode iz Zrenjaninskog vodovoda, deo građana i dalje sumnja u to. Zbog toga Vodovod na svom sajtu objavljuje rezultate svih analiza iz Zavoda za javno zdravlje.